Ja sam legla svoj ketom. Što vi ste rekli Urošu da prošeta? Zašto bi prošeta? Pa da se oprostite, kako valja. Baš, uz tri kamere, baš da se oprostimo. O, brate, ja bi rizikovao, pokrio bi obe kamere. Ja bi pokrio obe, znaš, ja bi pokrio obe kamere, sve tri kamere bi pokrio i rizikovao bi kaznu. Sanja, nedelju danas si bila ovde. Gde je treća kamera? Da, znaš, da sam ja bio da vojki to mesto, pošto je, s kim je bio da vojde ovaj? Sa Urošem i Anđelom. Dobro, realno je znao da će da ispadne. Ja bih, brate, uzo pokrio. A što je najgore, nije bila velika razlika. Kada je pobedio u igri, ostao bi lagan. Ali ja bih uzo pokrio i ovu kameru i ovu sa dva duksa i onda bi se popeo na neke merdevi, nešto pokrio. Onu treću kameru, brate, i rizikovo. Ne znam koje kazne, brate, da provedem s devojkom zadnje veče kako treba, brate. Ali, brate, iskreno, malo smo prekratko bili da bismo imali seks. A toliko si se zaljubila u njega da i dan danas samo misliš o njemu kad se zadovoljavaš. Nemoj meni te priče, brate. Pa kad se zapada... Pa znači, brate, se ložila na njega. Znači da nisu bile kamere, ste bili napolju, dala bi mu napolju. Što mu ne bi dala ovde na pokrivenim kamerama? Kako kaže da bi mu dala napolju? Pa ako se ložiš na njega i zamišljaš ga u seksualnom smislu... Pa mi smo, jesmo, znaš, ono, da kažem... Mi smo, neke stvari smo... Ne zna šta priča. Da. Obavili. Kako kažem... Neke stvari ste... Ispipali smo te... Šalim se, bre. Dobro. Dobro, jasno mi je, ali meni je jasno... Zašto... Vojke, čuješ li je? Meni onda nije jasno, ja kažem samo da ja sam bio, da sam ja sad, evo, lupam ti, evo, Sanja mi devojka. I mi sad ovde neko vreme proveli, skontali se tako jezivo i to, i sad sam ja nominovan sa Mićom. I znam da ću da ispadnem. Naprimjer, lupam ti. Ili da sam nominovan sa, nemam pojma, ono, Slobom i Lunom. I da znam da ću ispasti, ja bi, brate, pokrio ove kamere sve i rizikovo, brate, to da imam to s tom devojkom s kojom sam se tako dobro skontao. Pa ti bi, ja ne bi. Ja ne bih isto. Ja zato što, ajde, smo spavali ranije, da. Pa ono u zadnje veče... A ovako, brate, prvo veče, nema šanse, još ja... Što, kakve to vezi? To je mala cupa, usko je, ja to, kad sam pod tenzijom, nema šanse. Šanse nema. To je top. To je full. E, znaš ti, ja mi su problem s tim, ako nemam duži vremenski period odnos. Plačem kao da mi prvi put. Dobro, to je normalno. Jer se to vremenom